ekipa Zemuna koja je, a mislim da, je, da ga i dalje najviše ambicije i pored tog lošeg starta nije nerealno da oni, pošto je prvenstvo jako dugo verovatno, negde neke svoje ciljeve probaju da ispune, ali situacija je takva da oni imaju dva poraza, sigurno da idemo jednoj ekipi koja će da traži iskupljenje za ta dva poraza vezana u gostima. Obe su utakmice izgubili i gol razlike, poslednje su izgubili iz penala u nadoknadi vremena, tako da imamo situaciju da idemo kod bivše superligaša, ekipe koja je sa dovođenjem Pavlovića kao najiskusnijeg, jednog od najstabilnijih igrača, superligaškog igrača, internacionalca godinama, i Đalović je nekih iskusnijih i jednom grupom mladih igrača probala da napravi jedan tim i napravila koji očigledno nije pokazao ili opravdao to što je imao. Mi opet imamo situaciju da je dva kola, nemamo pobedu i imamo jasnu viziju i želju da to napravimo tamo. Znači, idemo tako kao što uvek kažemo i uvek ponavljamo, imamo želju da donesemo tri boda. Imamo još dva dana do te utakmice, termin je malo neobičajan u odnosu na ove druge, ali generalno znamo neke njihove i mane, znamo neke njihove i vrline naravno i probat ćemo na osnovu toga da napravimo najbolje moguće što možemo u ovom momentu. Pa zdravstveni bilten je nepromenjen, evo Milenković je dugo van stroja i polako se priključuje tom nekom radu, za koliko će igrati tačno ne mogu da vam kažem, ostali su za sad zdravi i eto, nadamo se da Filip ima danas neki udarac, malo povredu izašao s treninga, ali mislim da će da to sanira u ova dva dana. Mančić se vratio posle ove suspenzije s kartonima, tu nemamo problem i eto, osim Milenkovića koji je već koliko 4-5 kola odsustvuje, ostali su tu zdravi za sad, pa se nadamo da ćemo tako i kažem, još ova dva dana i dva treninga izgurati i da ćemo ići u tom sastavu u kojom smo i planirali u Zemunu.